Sa mnom u studiju, sa moje desne strane, je profesorka matematike Divna Pešić. Dobar dan i dobrodošli. Pored nje nalazi se učenik četvrtog razreda gimnazije, Bogdan Stefanović, koji je na IT smeru u gimnaziji. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro i vama, hvala, bolje vas našao. Pričamo sada o tom novom IT smeru. Hajde prvo, profesorka, da nam vi objasnite šta je zapravo taj smer. Dakle, on nije bio prethodnih godina kada sam, na primjer, ja išla u gimnaziju. To je nešto od posljednjih 5 godina, ukoliko se ne varam. Zašto je taj smer drugačiji od ostalih? Drugačiji je zato što je to za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku i zato što se polaže, pored ovog prijemnog, odnosno završnog ispita za osnovce, posebni prijemni za te učenike i pošto je odeljenje za nadarene učenike, tu je samo 20 učenika. Mm-hmm. Dakle, samo se 20 učenika prima. Dobro, a recite nam... Kad je konkurs, kad oni mogu da krenu sa tim prijavama, kako to sve ide? U školi će biti pripreme za taj smer, krećemo već od nedelje. Sva obaveštenja imaju na našem sajtu, prijemni će biti 20. maja. A posle oni polažu i ovaj završni ispit, kako već ide. Kada prođu prijavu kod vas 20. da li oni položu i prijemni posle na kraju školske godine? Da, završni ispit obavezno. Da. I onda im se svi bodovi sakupljaju i pravi se konačna rang lista. Dobro, a za prijave za pripreme? Za pripreme napravili smo Google učionicu i u nedelju će doći, ako neko nije uspeo preko Google učionice, prijavit će se tako. Mislim, to i ne mora. Bitno je da bude posle prijavljen za prijemni. A sad nije toliko strašno ako neko nije prijavljen pa da ne može da dođe. Znači, može bilo ko. Dobro. Evo ja moram da pitam i tebe, Bogdane, pošto si ti na ovom smeru, 4 godine si išao u školu na IT smeru, kaži nam kakvo je tvoje iskustvo sa ovog smera? Moje iskustvo je jako pozitivno. Naime, kada sam se odlučivao na kraju 8. razreda koji smer da upišem, bilo je jasno da ću upisati gimnaziju jer je to najbolja škola u celopčinskom okrugu, a i šire. Samo je bilo pitanje da li ću upisati prirodno-matematički ili smer učenici sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. I nekako je... Šta je presudilo? Presudilo je to što sam se ja dobro informisao o ovom smeru i što sam zaključio da ovaj smer pruža više mogućnosti u odnosu na prirodno-matematički smer. Koje su to mogućnosti? Dakle, imamo... skoro sve iste predmete kao na prirodno-matematičkom smeru, dakle sve oblasti su obuhvaćene, dakle nije u pitanju samo informatika, već se dobija jedno široko i sveobuhvatno gimnazijsko obrazovanje, zato ovaj smer jeste u gimnaziji, ali se pored toga stavlja akcenat na više informatičkih predmeta. Dakle, mogu da nabrojim predmete koje imamo. Siguran sam da će zanimati naše gledaoce, pogotovo male maturante. To je programiranje, zatim primjena računara, računarski sistemi, baze podataka, zatim programske paradigme, objektno-orijentisano programiranje i tako dalje. Radi se, dakle, programski jezici C, radi se, dakle, C#, radi se... Java, radi se HTML. To su stvari koje na ostalim smerovima ne postoje. Ne postoje. Čak ni iz informatike. Postoje neke osnovne. Nešto malo. Nešto malo, osnovne neke stvari postoje, jer oni imaju samo jedan čas informatike, ako se ja ne varam, nedeljno, dok mi imamo, zavisno od godine, da li je prva, druga, treća ili četvrta, u drugoj i trećoj imamo najviše informatičkih predmeta, tu je, mislim, čak 11 časova informatike, a u prvoj i u četvrtoj 7 časova informatike, kroz različite predmete i ovaj smer, naravno, nudi mnogo, mnogo mogućnosti, dakle, daje neku osnovu daljem usavršavanju, da ako se neko odluči
kasnije da studira matematičke ili tehničke fakultete vezano za informatiku i računarstvo, da će on imati dobru osnovu i da neće biti novajlija u tome, da mu neće biti toliko nepoznato, jer će on praktično imati dosta poznatih stvari. Tako da je odličan smer. Dakle, to je naravno za onu decu koja već u osmom razredu znaju da to hoće i da time hoće da se bave, ali profesorka, ja sam htjela da pitam vas, kako ste vi zadovoljni ovim IT smerom? Da li ste zadovoljni ne samo, dobro, predmeti, to je sve naravno jasno, ali da li deca, i odnosno već učenici, nekako se uklopili u to i da li je to, hajde kako da kažem, uspelo sve? Taj novi smer. Da, mislite taj eksperiment, da li je uspeo? Da, pošto ste malo pomenuli da je eksperiment, onda da li je to? Da, ako ćemo tako da kažemo, jeste, izuzetno su uspešni, svakog od tih odeljenja imamo izuzetne đake, takmičare, ne samo iz matematike i iz informatike, nego imamo, evo, Bogdan je imao republičku nagradu iz srpskog jezika. Znači, oni pored ovih stručnih predmeta i pored matematike, oni i sve druge predmete rade savršeno. I iz fizike imamo, naravno. Dakle, ne zapostavljaju nikakvu oblast. Ne. Sve. Dobro. Recite nam još samo šta sve polažu učenici za upis na taj smer. Polažu matematiku. Dobro. Od petog do osmog razreda. Da. Samo matematiku polažu, izlazi rang lista, kao što sam rekla, znači 20. maja će biti ove godine prijemni ispit i to će biti u našoj školi. Izaći će rang lista, ali posle toga sačekat ćemo da prođe i ovaj završni ispit u osmom razredu i onda se, posle osmog razreda, izvinite, i pojavi se konačna rang lista i tek onda možemo prvih 20 učenika dolaze na naš smer. Imate iskustva od prethodnih godina, koliko se učenika prijavi, a koliko, dobro, 20 dobija, je li to veliki neki broj? Prošle godine je bilo 40 i nešto učenika, mislim da su skoro svi položili prijemni. Taj praksu prešli. Treba da imaju 120 poena da bi uopšte mogli da konkurišu za ovaj smer, a da je negde oko 40 položilo, tačan podatak, ne znam, ali mislim da je tu, oko 40. A šta onda presudi da 20? Broj poena? Broj poena, da. Dakle, broj poena. Dobro, mislim da smo nekako pri kraju ovog našeg razgovora. Evo, dajem vam reč, profesorka, prvo vama, da li imate nešto da poručite našim najmlađim gledalcima i slušalcima, šta biste im vi poručili, ne mora nevezano za upis i za fakultet, za upis i za IT smer, ali neka bude eto za školovanje. Pa za školovanje samo treba da uče, da lepo obnove gradivo od petog do osmog, šta god da upišu, ne mora da bude ovaj naš smer. Za ovaj naš smer naravno treba da imaju posebne sposobnosti za matematiku i interesovanja za informatiku, da bi mogli da posle isprate taj program, zato što je zahtevan program. Bogdane, šta planiraš posle četvrte godine? Evo, sad si pri kraju, već uveliko verovatno spremaš prijemni. Tako je, da, ja spremam matematiku za prijemni ispit, tako da mi to nije strano. Nastavljaš istim putem? Da, voleo bih da nastavim tim putem, da kukurišem na par fakulteta u Beogradu koji su vezani za informatiku, računarstvo. Dakle, ti to voliš? Pa da. Dakle, nekako zavoleo sam to kroz srednju školu, upravo kroz ovaj smer. Ja nisam bio suviše upućen u informatiku tokom osnovne škole i nisam toliko imao interesovanja, ali kroz ovaj smer sam nekako to zavoleo i jako je zanimljivo. Nekako shvatite da, ne znam, jednog dana, kad dođete u treću, četvrtu godinu, tako kad ste malo stariji, pa kad vidite, ne znam, neki sajt, pa onda zaključite da i vi možete da napravite taj sajt, pa onda to nekako imate jedan lep osjećaj, dakle,
da ste aktualizacije, dakle samopostignuća, da nešto eto lepo radite, nešto radite dobro i da je to jako zanimljivo. Dakle, nije suvoparno, moram da kažem, dakle da ne znam, da razbijem neke mitove, ako mislim neki da tu sede neki, ne znam, po znakom navoda štreberi koji ovako sede po ceo dan u nekoj mračnoj prostori i kuckaju na tastaturi, ne, mislim, to je i mnogo zanimljivije i naravno nije samo kompjuter, dok se dođe do kompjutera mora da se nauči da se piše. Dakle, prvo sve što se radi mora se nauči da se piše program, dakle to je kao i matematika, mnogo ima pisanja, radi se dosta, dakle mora da se prvo se nauči, prvo mora da se smisli to što treba da se otkuca, ne može samo da se kuca. Nije to tako, ali zanimljivo. To će naučiti oni koji budu pisali. To će naučiti, dakle, ja preporučujem svima koji imaju interesovanje, koji vole matematiku, koji imaju sposobnosti, tako je, koji imaju iskustva ili su učestvovali na takmičenjima iz matematike, oni će biti u posebnoj prednosti, pošto njima neće biti prijemni težak. Dobro, to je sve individualno. Jeste. Ali nekako govorim iz svog ličnog iskustva, pošto sam ja iz osnovne škole, u osnovnoj školi išao na takmičenje iz matematike, prijemni ispit sam za ovaj mi nije pao toliko teško, ali svakako da treba priprema, dakle treba da budu fokusirani, treba da znaju šta žele i treba naravno upornost, kao i za sve. Treba malo i odricanja, treba mnogo rada, ali uz dobru volju, uz vredan rad, sve može da se postiže. Samo da podsjetimo još jednom, dakle, pripremna nastava počinje u nedelju sad. U 10 sati. U 10 sati, dakle, to je ono što je najvažnije, što mora svi da znaju i prijemni je 20. maja.